Dobar dan, Arde. E, danas nisam bio planirao snimat nikakav video, ali evo jedna čudna situacija iz Sarajeva. Sad je 4 sata i gužva je nenormalna. Znači, vi biste sad trebali svi da tek završavate s poslom i da u 4 sata izađete s posla, dođete do auta, upalite auto i krenete kući. Ne! Ovdje je već tolika gužva, znači vi ste izašli između 2:30, vozate se po Sarajevu, stvarate gužvu, a sve nešto radnici i svi kukate kako nema posla. Rođače slatki, koliko radite, dobro zaradite i toliko. Mislim, realno. Šta ja sad trebam? Evo, vozim se nekih 15 minuta i trebam sad da potrošim 5 litara goriva da ja stignem kući, a relacija od kuće do Čengić Vilim je možda neki kilometar do kilometar i 200 metara. Bože ti, sačuvaj, čak kamioni brže idu iz ovog pravca nego što ja idem. I to je to. Znači, nerad, bježite s posla, a kukate. Niđe veze. Eto, objasnite mi kako to. Ako radite do 4, ima ovolika gužva 4 sata, tačno. Nemoguće, znači svi izlazite ranije s posla. Naravno, sad će biti ono, ne valja infrastruktura u Sarajevu. Treba više cesta, više kružnih tokova, toliko kružnih tokova ima da više čovjek ne zna Džesiba. Evo sad još pravi ovaj dole, na pofalićima šatru, bit će do maja gotov. Najveći kružni tok u Sarajevu koji će imati 18 ulaznih i izlaznih traka skupa zajedno. E, tu će biti UDSA, znači nema dalje, tu će Murija visiti. Svako 5 minuta će neki ljudi tu biti. Dajte ba ljudi, ako radite do 4, radite do 4. Ja šatro krenem 5 do 4. Evo me tolika gužva, čovječe, ba ne znam, hoće li dotići goriva dok će, ba. Imam nekih, ne znam, 7-8 litara, nisam ga punio ovih dana. Hoće li stat auto, oči moje lijepe, Bože, sad ću. Eto, toliko o neradnicima i o ljudima koji bježe ranije s posla. A kukaj. I da, ovo što mi ovdje, nemojte misliti da je kakav mikrofon, to nije mikrofon. Nego, pošto sam ja u kolicima, mislim, to većina znaju, ali da ponovim, pošto sam ja u kolicima, ne hodam, bla, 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 vozim sve s rukama, sjed na jednoj ruci, vamo, mi je gas kočica, s ovom rukom šaltam lijevo desno. I ovo mi je ono, kad uđem u kakvu veću krivinu, da mogu sve to jednom rukom odrati. Evo, čekao si pišac brži od mene, pa da sam pješke krenuo s kolicima, brži bi stigao u kući. Bože, Bože, sačuvaj. Eto, da vas ne davim, narode, po drugi put kažem da vas ne davim, odoh ja, valjda ću stići do 8 kući, do dnevnika. U stvari do pola 8, pola 8 dnevnika. Gledam onaj na federalno, gledam prognozu vremena. Objasnite mi to, kako je ovolika gužva u 4, kako? Ili ćete oplest po meni opet, ono kako sam ja, nađem u svemu maru ili ću toplo s povim neradnicima i ljudima što bježe ranije iz posla. Ljubio, snira, pozdrav za sve, a posebno za članove grupe Čudne slike i situacije u Sarajevu. Ovo ne može biti čudnije. Ljubio, snira, čao.